Mladenović iz Jarbola, Kolarić iz Velikog prezira, Mijušković i Luković iz Straight Mickey and the Boys i konačno najiskusnija škrtica u ovoj ekipi, Kostić iz Party Breakersa. Dami i gospodo, naš gost večeras, Cane! Ćao, Zorane. Škrtice sviraju od 2014. godine. Da. Naš narod voli tako da se našali i kaže, po nas onaj ko nas sastavi. Moguće. Kako ste se vi sastavili i da li vas je stvarno taj... Narod ureko, tako je. Pa na ono, našli smo se afiniteti, levo slučajno sve. Znači, ovde nemaš ništa da planiraš. Jedino što možeš da planiraš, naredno razočarenje. A ovo je bilo neplanirano, okej, sve je svirka, tu prepoznali smo se jednostavno. To je kao neka mala reprezentacija momaka iz raznih bendova, mislim momaka. Ima i mlađih od tebe. Da, pa moguće i trebalo bi. Sve i treba, mislim, nije muzej voštenih figura i to. A ima i to u Palmi, u Jagodini. Da, dom za stare. Svi u škrticama dolazite iz dobrih bendova, neki od vas iz veoma dugovečnih bendova, pa možemo li onda škrtice posmatrati kao neku vrstu uzbudljive vanbračne avanture u fazonu vreme da se viđamo i sa drugim muzičarima? Sa ljubavima iz mladosti. Tako je, recimo. Pa, znaš šta, muziku treba razmenjivati s ostalim ljudima. Jer, znaš, davanje je jednako obnavljanje. Znači, ako ja moju muziku zadržavam samo za sebe i mislim kao, kako je to sve dobro, ništa od te muzike, izgubit će svoju draž. Znači, poruku o ljubavi, o slobodi, o bilo svemu. Znači, moje samo da isporučim, a ljudi ako hoće da slušaju, hoće, ako hoće da uživaju, hoće. Hoće li da slušaju i da uživaju, molim vas? Hoće, hoće! Danas je dan... Kao da su drogirani, jer rada na komandu je. Ali dobra je droga, kvalitetna je. Pa mislim, ako ne upropašćava, brzo... Ne, ne, naprotiv, poboljšava. Poboljšava, da. Danas je dan oslobođenja Beograda. Mislim da su na Viagri, ja. Nisu, samo ja sam. Kao što ste i navikli, svake godine u ovo doba, povodom dana oslobođenja Beograda... Srećan praznik. Hvala. Sa Zoranom Kostićem prelistavamo komunalne teme u rubrici Ulični hodač. Molim vas, aplauz. Zorane, mnogi delovi Beograda danas podsjećaju na te istorijske prve dane nakon oslobođenja od fašizma. Rovovi, iskopane ulice, rampe, blokade, mrtvi Nemci. Ok, bez ovog posljednjeg. Kako ti danas izgleda ovaj raskopani Beograd? Pa na što je, kapiraš, zamenuli su svoju njivu za našu ulicu. Znači, oranje. Kao pa oru po gradu i sve to, mislim, kopanje nosa, kopanje ulica, nema pojma. Nadam se, okej, da će da bude nešto pametno, nadam se. Svuda se radi, svuda se gradi. Prokomentarišemo samo neke od velikih beogradskih, kako kažem, ukopa i humki. Da. Muzička fontana, to je nešto iz tvog faha, mislim, muzičkog. Da. Pa ne znam što da kažem, ono dobro za pranje nogu ili već ne znam čega. Tako da mogli su da smanje troškove, a da povećaju kvalitet. Dobro. Beograd na vodi, kapitalni projekat. Tamo su nekada, kao što znamo, šetali pacovi, narkomani, zmije, a danas Siniša Mali. Često navrati obiđe radove. Pa ono što, nadam se da će obala da izdrži zamisli. A zamisli da neće. E, onda smo u problemu. Pa, znaš šta, baš se čita, kaže neki tip, da bi to trebalo da se, koliko je gore, da se ukopa dole. Pa kao sad, vidit ćemo šta će toga da se desi. Znači, podzemne vode mogu da naprave džumbus. Uređenu kanalizaciju nekada su imali samo retki delovi grada, retki, a danas tek nekoliko stotina hiljada Beograđana nema kanalizaciju. Da li je to baš, Cane, velika nužda ili ima i bitnijih problema? Pa znaš šta, s obzirom da
da ljudi ovaj moraju da peru ruke ako hoće ili da peru naš, ne znam šta sve. Kanalizacija je neophodna, ali je bez veze ako se to sve sprovodi u reku i sve to, ako je, kako ti kažem, nekom prečicom, naš, odvodi se od potrošača negde gde ne bi trebalo. Onda je bez veze, znači, da nam ceo okoliš bude usran i zapišan. Lepo. Ti kao ulični hodač, šta još uočavaš u Beogradu, a da valja? Da valja. Eventualno neki parkovi ili tako? Pa ja ne mogu da verujem ovo za Dom omladine što su izgradili. Mislim, ne mogu da verujem, pokušavam da shvatim, ali nemam tolike kapacitete i koeficijente moždanih zapremina mojih. Govoriš o rekonstrukciji Doma omladine koja... Pa ne, ona je aneks ispred, mislim, ona je totalna budalaština. Znaš, mislim, budalaština i one saksije u parku mog detinjstva na Ušiću. Mislim, ne mogu da verujem. Saksije u parku? Da, saksije u parku. To je oduzimanje čoveka od njegove prirode i onda pravljenje idiota čoveka. To je kao porno časopisi u javnoj kući. Čemu? Kad si već tu... Ma da, verovatno je to priprema za nešto što se krije od nas. Cane, hvala na razgovoru. Vidimo se na koncertu u petak 3. novembra. I na kraju, zašto se zovete Škrtice? I može li naša ekipa da računa na 10-15 karata ili na spisak pa da uvedemo koga hoćemo za Đ? Može, što da ne. Jer obično zovemo se Škrtice, a obilni smo u energiji, emociji i mislima za razmišljanje. Pa u čemu ste onda Škrti? Pa ovoj... Pa škrti smo, ne znam, u nečemu već sad. Nešto nas je odalo što bismo da sakrijemo. Dami i gospodo, petak 3. novembra, Škrtice u Dom omladine! Hvala, Cane! Evo ruke i ostani tu, a ovo ću da prikazim. Hvala lepo, evo ih ruke. Dami i gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Celu večerašnju epizodu pogledajte odmah sad na aplikaciji 24 minuta. Skinite je za džabe i uživajte u ludilu sadržaja. A pošto mi nismo Škrtice, odlučili smo da častimo gledalce i da aplikacija i sada i u budući i zauvek bude potpuno besplatna. Ajde, bogati! Čekaj. Da, Šolja, ovo je zaista prvi put u dosadašnjih 117 epizoda da nismo uspeli da smislimo koga na Šolju. Mada iskreno, sve mi je jedno ko je na Šolji. Vidimo se i slušajte Škrtice!